Dobrodošli u naše novo kuhanje, Gordana kuha ručak. No, ne baš nešto posebno, ali ono što imamo, to je dobro. Ma, bit će fin, ne začekam probu. A ništa, moram čekati da mi se voda zagrije. Javit će mi kad mi se zagrije voda. Što se mene tiče, možeš. Samo polako. Evo, dragi naši, upravo idem kupati kavu. I ručak, da baš. Jedva čekamo. Dobro. Zato što se ne čuje jer nemam mikrofona. Pa moram ovoga... Ma, sve se čuje. Vikati. Da. Ne moraš. Na napuh. Nemoj vikat, ne bi tamo se tresla recepcija. Da. Baš. Sad ja stavljam kocke juhe, nisu baš nešto, ali bolje i to nego ništa. Tako je. Smislila sam nekakvu, kad bi rekla, kaj to upravo vlak stiže za kavu? Da. Smislila sam nekakav recept neki čudan, ali dobro. Kocke juhe i miješano. Da. Da bude malo hranjiva juha. A usput i lagana. Tako da sam tri kocke za juhu smješala. Čekaj. Zbog tijesta moram opet pojačati malo. Kak je puno bolja slika ovako. Moja draga kuha ruka. Kuha kavu, kuha ruka. Da, pokušavam. Ma, nešto skuhati. S obzirom da... Pa gledaj, imaš dosta namirnica. Pa dobro, da. Kavicu. Mi ne bomo šećera imali. Dovoljno. Mam. Znači ja ovako to staviti. Jer mi biti u kave, da, ali šećera ne bomo imali. Još za sutra i danas ako budemo. Još koji uskuvali kavu. No. Evo ga, stigao trajekt na konču. Tako. Evo.
pečeš mednu tijestu u juhu. Da. Već se palila. Umo gasila se, mislim, da čujemo. Da. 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 Sad izak ima u čemu se kuhat pa neka. To bude do danas. Da, cijeli dan. Tak. A mi ćemo još malo vode dodat. I sjest za stol i sad čekat da se ovo kuha. Tako. Čekaj, čekaj, čekaj. Ja sam se sada konačno naučila raditi novu kuću. Bravo. Bila mi je malo novo. Kavicu. Polako samo. Početi danas malo hod. Neću ruke, ali ne zašto. Polako, ljubav, polako. Tamo ti je ona. Dobro, valjda nije puno. Najmo se da nije. Evo tu. Da ti ja dađem pomoć. Evo stavim se. Malo ovog, malo ovog.
mlinka, ja to trebam da lupim. Polako, samo. 3, 2, 1, kuhaj! Imate točno 10 minuta. Završavajte vaše jela. Da, da, više ništa ne treba. Gordana, ne lupaj u stativ. Što vidite, juhica se kuha, još sad primjestim tanjure, vučem tanjure zapravo na stol. Ako čujete od ovog zvonja, možeš ugasiti ventilator. Juhica je gotova. Dobro, ostavi sad. Idemo popit kavicu. Sad vadim ovaj. Ali dobro, Ljube, ajmo popit prvu kavu. Nego, čuješ, Ljube? Evo sad ću, evo sam malo. Znam, ali ti ćeš sve to... Da maknem zvijeru sad. Posudu sa ovoga. Možemo popit kavu, pa možemo pojesti. Biće sve što se nećemo slučeli. Tako. Vidimo se u drugom videu. Vidimo se u drugom videu, da.